Dobrodošli u naš novi video. Kao što vidite, tu je nastavak u radi sam svoj majstor. Evo vidite dole gleter, bijelog poklopca i jedna kanta od 8 kg gletera i kanta od 2 litre boje. Evo ga. Da, kao što smo mi Što sam ja spomenuo jučer u nekoj minuti, sad ne znam točno, ali u jučerašnjem danu jesam. Bili smo rekli da ćemo se vratiti u ovaj dio i da ćemo pogledati jedne velike rupe. A to su, znači, evo sad ću se ja maknuti da vi vidite. Pazite, ne padneš. Evo ove žute s jedne i s druge strane i ima jedna rupa gore. A ove dvije male možemo zakrpati, ne moramo, ali možemo. Možda će doći nekad police, nekve za nešto, ali dobro, vidjet ćemo. Znači, kao što smo rekli, u tom dijelu zakrpat ćemo gornju rupu ispod suba i prebacujemo se u našu kupaonicu, koja će danas, ako Bog da, biti završena. Daćemo sve od sebe, nema puno dijelova za nju, samo pokrećit plafon, postavit harmoniku za sušenje veša, i za sanitarije, papir i te stvari, ali sve ćete vidjeti kroz sam video. Ništa, mi se idemo primiti posla, tonac, kamermanica je spremna, veselo se raduje slikanju i što više lijepih fotki. I to je to, a ja se idem probat, dogovorit sa tetom mašinom da me tu ne radi kvara. Da mi tu ne radi kvara. Dobro, to ću sad sve sa gleterom povući. Pa će to biti okej. Okej. Dobro, to je još od jučer. Ovo vam je tvornički gleter. Ja ga ovaj put nisam radio, niti ga više neću raditi. I idemo probati sve to lijepo poravnati. Tako. Eto ga. Najbolje je biti sam svoj majstor u kući i onda znate kaj radite i šta i kako, i to je to. Da, evo ja ću pokušat malo zaokrenut da bar malo još bolje vidite, ali mislim da neću baš puno dobit s tim. Trebala bi otići u hodnik, ali... Nećeš. Da, znam. Ostavi. Tako, eto ga. I tako, joj. Ovo je fakat gadno. Fakat joj. Ful gadno. Ali dobro, budemo to, nećemo to riješiti sve, pa neće biti straha. Eto. Malo će više, pa će ići prema mene, će mi biti lakše. Kaj je Bogi? Niš. Tako. Malo čuvam ga na jedan, da malo bliže vidite šta radi. Tako. Gledam donji dio koji je dosta uništen. I probavam stanjivati gleter uz zid, da se što prije i bolje suši. Tako da kad se on osuši, da je lakše s njim poslije
Tako. Dobra, ajde, ovaj dio je gotov. A kak će onaj gore, to je pitanje. Da vam prikažem šta se radi. Tako. Eto, danas je malo se vrijeme u Zagrebu koliko toliko popravilo. Više nije kišurda dosadna. Za vas koji niste iz Zagreba, to govorim. Ha! Kako će biti to, to vremena, to, to mi dragi Bog ne zna. To bi ga trebalo nekako. No, ja ne znam gdje moja špatlena. Ona manja. Joj. Gdje je moja mala špatlena? Možda kupala. Kupala. Moj špatlen. Dobro, to nije toliko ni baš strašno, ali... Ti si još kaj? Pri dnu, jel tako? Što? Zida, mislim, pri dnu zida. Da, jesam, da, ja moram dobro, tu sad samo... tu oko cijeviti jer u 5.5. Ha, to, ha. Ajoj. Ajoj, nema. Samo pazi da ne zatvoriš previše rupu da ne možemo cijevi onda mijenjati kad se mijenja ovoga... Ma lako, što bi rupu zatvorio, tebi tu fali zida. Oh. Lako, što bi ja rupu zatvorio. Rupu se da s bušilicom iskopat. Ali što tebi tu fali zida. Gle ovo. Da, vidim. Gle ovo. Ti vidiš kaj se zabiješ. Vidim, vidim. Pratim te i na kameri šta radiš. I pratim te ovak golim okom, vidim šta radiš. Evo ga.
A šta je mogla tako probiti zid, to mi nije jasno. To je neka budala pustila bušilicu i nek tuče. Eto šta se može zbivati. Opa. Tu ti neka budala pustila bušilica i negdje. Nije to niš novo. Da. Tako da jutro smo bili malo u šetnji, išli do Boje i Lakova i natrag malo sa autobusom se vozili. Da. Jo. Malo pješačili. Će se probati nekako. I tako. Ući. Planirali smo ići u kino, ali izgleda da od kina... Možda i ne bi bilo ništa. Jer su tak s kartama je završilo tak kak je završilo. Ne može se preko interneta rezervirati. Može samo. Ne znam. Stisnit će njih, vratit će novce. I to već treći put tak zezaju. A i tu ti fali, Bog me zida. A o tome ćemo još govoriti u... Sad ovaj video momentalno nije o tome, samo sam najavila da, ćemo bit, da će biti govora o tome. Da će biti jedan poseban video. I ići ćemo mi do kina, ako ništa drugo, samo da snimimo video. Jesno. Ićemo mi to. Dosta je bilo. Ja se ispričavam što je. To sam vam okrenio. Leđa, ali drugačije ne može, mali je prostor. Evo, uskoro ćete vidjeti ja. Šta radi? I tako, uglavnom, to što smo, jučer smo dva puta davali novce. Banka je prošla, ali gospoda u Sinestaru, bolje rečeno IMAX, pazite, to je ono kino sa... super efektima što imaju, 4D dvorane. I to su malo i skuplje karte. Ako je ko od vas ikad bio u takvom... I da, htjeli smo ići gledati Brze i žestoke, sa tim posebnim efektima i sve. 10. dio je došao u kina. Ma iće se, Ljube, iće se. Ali eto, izgleda da, smo, da su nas opet zeznuli, ali ćemo, evo, to ukratko sad najava toga što će biti snimano. Biće i kratki vlog do kina, ali inače ne radimo vlogove do kina, ali ovo je sad iznimna situacija zbog ovog što je ispalo ponovno. I tako. Koliko to dnevno uopće? Ispričavam se što zjevam.
Ne znam kaj ja ti kažem, ljube moja. Užasno je to što se dešava, Bože moj. Šta će biti dalje? Kako ću ovo zatrpat? To je pitanje. Čime to iće? A ne znam. Ajmo. Kako to zatvoriti? Molim te, daj mi nešto. Evo. Čekaj malo, čekaj malo. Samo digni, ne moraš ništa, samo digni nešto. Da li te po zidu ne? Ne, će ništa. Eto ga. Moram cijeli gorit. Sve mi je prečitko. Kako da idem sa manjom špatnom, a da te hvala tamo gore, ću šak napravit. Mm-hmm.
kako to je to? Imaš ni špatno. Niči. Kako to je otvoriti? I kako to je? Imaš mi prst, nemaš niče. Kako bi na to otvorio? Skoro pala. Što? Stepenica bi mogla skoro pati. Oh. Moli Boga da ne padnu. Ovaj baš pravi posao. Kaj najbitnije? Kaj? Nama zavrnu gore. Eto išu gore. Nikako s njim. Mm-hmm.
trebam zatvoriti. Ovo je rupetina da bolao. Kaj je da? Ništa. Nešto si utisnula? Pa vidim da si koncentriran na posao, pa onda neću ništa pričat. Pa možeš ti pričat. Pa kako se ono kaže? Moraš pričat. Dam sa sobom da bi ti bolje posao išao. Da. Samo ne znam gdje si ti sjeo u boju, pa se... Da, na najgoreg dijelu. Da. Thank you.
za dan državnosti bi mogla čupovce raditi. Kad se već pitao koji ću kolač raditi. Dobro. A i tak moram, mislim da imam onaj još kokosa onog. Moram potrošiti onaj kokos. Dobro, onda ćemo to ovako. Se vidi kako se to radi. To tako lijepo čistiš. To pustiti da se osuši, da ne bi počelo, to nam je strušeno. Tako.
Ostavim peš. Srešno. Ništa, sve u redu. Kaj pričaš, kaj ti je? Jesi dobro? Jesam, jesam. Stvarno? Mhm. U najboljem redu. Onda je dobro kad si dobro, jesam, super sam. Tako. A dobro, to mogu i sutra vidjeti. Ti si to veliki da dajci. Da se ovo malo posuši. Taj smrad. Eto, dragi naši, ovaj dio smo riješili. To bi za sad bilo to što se tiče ruke ponovno. Da. Idemo na pauzu i onda idemo krećati. Sad ide pauza. I sad se... To bi bilo to za ovaj dio. Sad je pauza. Tako je. A mi se vidimo. Vidimo se, tako je. Dobrodošli u naš novi video. Evo, kao što vidite, ja pokušavam tu iskemijati. E, sad slikam ruke i papir gdje je nekad stajao. Da. Skinuo je već ovaj, dobro. Valjda ću uspjet snimat, prvi put ovak snimam. Pa dobro, pametno sam minus 5 i to ti je rješeno. Je. Sad su momentalno tvoje ruke u fokusu. Dobro, to mora i biti. Šta sad?
Oho. Morat ću. Iščupati vana. Ne, morat ću šarap malo da izvučem kiplu van. Idem samo pokrišta. Okej, onda ću ga. Pauzu. Evo, nastavljamo dalje, ali... s mukom. Bojim se da nije... Dobro. E sad... Evo, kao što vidite, tu su dvije rupe. Bile od... Da, metnu pauzu jer idem ponu. Dobro. Stavljam. Pristavim, prisloni zapravo. Ja mislim da bi bilo okej. Aha, to ide ovako. Znaš kaj bi ja mogo? Mogo bi, ali čime zacrtati tu jednu rupicu? Da. Znam kako ću. Ova rupa izmjerit ću s vanjske strane koliko treba. Znači, ovo je jedna rupa pokrivana. I uzet ću metar koliko mi treba na... Da. Samo to bi ne mislim trebalo ići ovak da se ovako otklapa nekak. Da se može staviti papir unutra. No ja ti za takvom plastikom baš nisam ljubitelj plastike. Ja želje zavolim najviše. Da će puknuti, nisam baš ušao ga sad negdje zapelo. Ja... Čekaj. Sad ću ja to opet stop. Ovak ćemo mi se sad riješiti. Dvije rupice. A što mi bih mogu zacrtati? Dobro. Ne, to moramo... jel imaš ti metar? Metar. Evo nas natrag. Tako. U kupatilu. Ali sam... Evo čim, ovo je glavni glumac. Znači, posude za papir. Jesam, uključena sam. Dobro, pada ti mikrofon, ne padne ti na rubinicku. E sad ćemo mi to ovako. Tako. Pa ide si. Pa to je tak slabo. Dobro, slabe na mene. Evo. Ovo moramo paziti, ne bi izgubili. Ne znam gdje bi to stavio tu. Tu. Sad ću... Dobro, to ću se izostati. Tako da ću ja jedan... Evo ga. Izumirala sam zid. Dobro. Ja ću sam ovo prihrestati da... No, pa to lijepo ide. Pa ide, da. Sad je to malo... Kako bi to šta da... Dobro. Tako li to se... Tako nekako. Thank you.
Nešto drugo. Dobro. To bi bila ta širina. E sada, šta meni treba? Evo, kao što vidite, tu su dvije zelene točkice. Odnosno jedna zelena točkica, jer je tu označena već bila. Pa je to to. Da. Evo ga, to je to. To je to, evo ga. A sad ćemo stisnuti pauzu i idemo po jednu stvar. Tako. Evo. Neće ić. Jedino. Dobre. Može. Dobre. Treba ovo tipa. Jeste. Nadam se da je... Da je ravno. Probaj. Izmjeri ponovno s ovim. Dijana... Batuna. Otišlo je malo u kosu, čini mi se. Vidjet će se. Kužiš, vidjet će se. To ne možeš da... Ne, znaš kaj ćemo mi napraviti. Samo malo. Samo malo, sad ćemo mi ovo. Jel ti možeš jedno i drugo držati? Čekaj. Da ga... Čekaj. Evo ga, tak bi trebalo. Da, ali sad kužiš šta se ti... Ti si išla preko ovoga. Čekaj da vidim, možda i čak i nije. Je, otišla u kosu. Uopće nam je njega. Tako. Treba bi ga nekako... Ne, ovako, gled. Slušaš me. Ti imaš potpora na zid. I dignut ćemo ga za jedan kat. Jel možeš tako držati? Pa valjda ću uspjeti sad. I sad ćemo izvaditi ovo i dignut ćemo ga. Da to malo, tih 2 mm. Sad makam da izvadim tiplu. Znači tu bi trebalo ovako. Gubi, znači ovako ćeš ga držati. Pa dobro, držim ga evo ga. Tako, ravno. Tako, ravno. Dobro, držim. Čvrsto. Mhm.
Ej, jebi ga. Čekaj, jesam, stavila sam ga ravno. Natrag. Znači kaj, ajmo mi to polijepit, jer tebi se ruka trese, jer ja ću opet. Tebi se stisne. Aj, ovako. To da vidim. Dobro. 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 Promijeniti. Dobre. Dobro to izgleda. Ali ono... Ha, dobro. Dragi naši... Evo, to je bilo to, vidjeli ste. A sad idemo na drugi dio. Evo ga, evo nas dalje. Priprema pozor. Mm-hmm.
E sad je bolje ovo. E sad koliko je ovo čvrsto. Da ne pukamo. Pitate se šta radimo? Ha. Da, skidamo policu. Ili bar pokušavamo skinuti policu. Bez da nekog njusne po glavi. Ali nekako je čudno stavljeno to. A ti imaš toliko tih rupa tu. Pa Bog te, ja ne znam kaj ste imali. To su nove police. Pa ne znam, bile su... Jer to su novi šrafi, gle, pa to je sve zdravo. Da. To valjda bilo, ne znam, kad stavljeno, pa... Tako. Mislim da jedino ovo i ova polica, ali ono što se je neki dan skidao... Ops. E sad je ovo malo sad... Ovo je sad malo rušivano. Kako će se tamo... Kako će se to mjeriti? Čekaj, ja ću... Ništa, ti ne možeš tu puno baš pravošte, čisto nešto izmisliti, tako da ako padete, pa pada krivo. Uj, majko Milena. Dobre. Da, da. Da, ja se mičem, odmičem. Ti se mičeš, tako je. Okej. Okay. Ja se čak razmišljam. Kaj? Da se tu i zabuši. Ovo, ne znam koliko bi ti. Barem te rupe neke pokrijemo. O, dobro. Viš. To je sad... To. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo sve kad rastvorimo koliko je komplicirano. Eto, ljudiki. Pauza. Tako, odlično. Ja spuštam. Eto, dragi naši, došli smo do postavljanja naših dragih stvari.
Imamo ništa prije, imamo i kako. Pazi, negdje ne bi tiple pogubio. Pa ne padne na pol. Znači, ne znam gdje se skrivaju. Šta je najbitnije? Koja je najbitnije? Hvala. Kad se to uopće je tako, ovako moraš strgati. Oho, a gdje se tipa to još, to je pitanje. Da me ne hvada, ja moram još tipa tipa ići. O moj Bože. Čekajmo. Ovaj moj tip je koji su dani. Šta je? Dobro, tu mi je na sredinu. Šta tu ništa ne radi? Pa zato što moraš skinuti plastiku. Zaštitu, ja mislim. To ti je znam što se radi. To su tako radi, vidiš. Zapravo onda ćemo ovako, da će znat da smo pod vaser vagom. Aha. Čekaj, onda će njega popustit. Dobro, kužem. Počice upisati. Pa ću gleda. Čimo je ovo malo. Čimo je to malo. Gledaj se. Ako ovaj zrak moramo iscijediti, onda ćemo ja iscijediti. Eto, dragi naši, što drugo reći?
Je to ravno? Malo ti je čini mi se na kosu. I nije pored srca, jel da? Jel da? Nije sad... Jel Boga mi nije. Nije, nije. Sad bi ga tu ovak usred cvijeta zabast, u sredinu. Ja, ali nemam drugog cvijeta. Probaj ovako, jedan tu zabost, a drugi tu zabost. Ili ovak, tu i tu. I drugi tu staviš. Na ovu, tu, ovaj, sredinu. Kada ti ja odmah kažem, ja nisam ljubitelj ovoga. Bez ljudi. Šta oni god misle, je, to je super. Ja nisam ljubitelj. Ima tu još ovaj dio. Vidjet će sad toga. To mi tak nekako ono. Jer moramo paziti gdje će biti. Da. Ali... Kad je malo kupatilo, ne možeš niš napraviti. Jedina ih navrata, prihertati gotovo, kak je bilo i ovaj drveni. Drugačije ne možeš ništa. Da. Ups. Dobro, ja vatno. Pa ništa, onda ćemo među to odmah iza pa ćemo ovo skinuti. Ups. Mikni se ljudi, jesu ti pa pauze. Snimam. Tu. Ono, koliko je tu čvrsto, dobro, moćiš ti tu objesiti ono, ali... Šta ljudi svašta ih misle, samo da bi se zakopali novaca. Mislim, to ovak je. Mislim, ne vreš objesiti slona. Ali, Bože moj. Ništa, onda što ovo skidamo. Da. Ovo bune skidamo. Nećemo zadnju stvar, jer idemo po... Tiple. Tako je. Evo sad skidamo, zapravo stavljamo policu. Thank you.
Я хочу спину удовольствие. Пробуй некогда в нож взять. Сада. Да, майка, ты повесьте то трубку. Закачали куда? Oops. Это люди, которые могут быть на момент, чтобы знать, что я пишу, что я речу. Я тебе отвечаю. Но я должен скушать, о чем все что ради. Так да, то ти иде, как я кушаю. Так. Сейчас я видим слепу. Да. То сместит. Эва, на камеру. На камеру, потом более видит, как все тут. Метните ту. Я хочу заметить на поднатый начин, между ноги. Боли, не брига, кое-что мысли.
ti vidiš. Aha, ti imaš utore. Moram vidjeti su ti utori. Ti onda ideš gore. Ok. ljudi dragi, imamo duha. pa miču stvari po kupatelu. Čekaj, moram sad skužit. Ne imam nekakvi... Kaj sam to stisnil? Kaj? Nije mi jasno se taj bio. Kaj to onda ide na... Čekaj da nije mi lako. Jedan je ušao. Kaj znam da je bio jedan je desno, drugi je levi. Čekaj. Čemu tu je kako to ide? Dobro. Jele, ali ti mi ideš? Ne biš ići tako na motelu. Ovo možeš jedino ići. Da, ti ideš tako, tako. Ideš tako. Ano, možeš. Ali ja mislim da ti te to ide prvo na zid. Taj prvi dio na zid. Znam, ribe, ali ga moraš zatezat, ne možeš ga. Ne, jer on radi vakum kada ga zatežeš. Što ga više zatežeš, on radi vakum. Isto koji je on kuži. Znam. Nego njega sad treba naći mu gdje on ulazi. O tome se radi. A ne smiješ na filmu, jer to je... To je baš moj, ono... Može puknut, može svašta. Eto tako. Sam dođe mi. Sam čeva. Ti ideš udari, znači ti ideš ovako na meni. Ne sa tebi treba naći kako tebi odgovara. Ti legneš na njega. Dobro. Ime. Ča mi li treba? Oj, Jezus. Kaj vam ti imamo? Aha, on ide skroz, znači jedan dio se pokriva. Sad kužim. Znači, čekam da to ovako. Onda ovako, čekaj, čekaj. Nekako onda ideš ti ovako, čekaj. Zato nisu ovdje upadali. A da, jedna i druga. Pičku materinu. To je gotovo, ne možemo ih mijenjati.
Ja mi kupujem ono. Ja ne znam za kakve je to kupovano. To je valjda za krinker pročice, a da naša kada je keramika, to će tako pobjeti. A Bože moj. Ono ovo nekako je gotovo, šta? Ali ćemo reći za te i za ti zgrano. Pa tamo treba prokužiti kako. Jedan je ušao. Znači ovo je i... Kako ne znamo ovo? Aha. Znači sedmo samo trebam. Aha, onda treba, koliko ja vidim, kuć i ova dva kola samo izgleda. Čekaj, pa ovo se da staviti. Čekaj, što da... Ja treba... Ovo je ovako. Kaj se ušao? Stvarno ne zajebališ. Ne ideš, super onda. Onda super kad se ušao. Ovo ide se, ona ide do... Dobro. A budemo to sve da jedno popravo i dobro. Sad ćemo vidjeti. Je. Znači,
Mi montiramo jedan dio za Saturn. I za sanitariju. Eto ga. Ha, čvrsto je. Da. Ovo ću skinuti, a sad idem se vratiti na ovo. Sada da probamo, to priču se puno. Da, kao što vidite, malo su ove... A dobro, gledaj, možda im je prvi put. Kada? Vedno će njih ovako. Kada vidimo. Možda je trebalo tezati. Da, to su vakumske. Jebate, sad je. Sad je ono, bomba. Sad možeš slono objesiti. Unijem tvoj mogu objesiti. No joj, dobro, sad malo pretjeruješ. Ja, gdje druga otišla, sve pitanje. Da ga opet padne. Ispod lavaboa. Dragi naši. Kao što vidite. I ovo ćemo skinuti. Pardon. Daj ga izvodiš. Znači mi mora malo. Cirkusirati, ja. Ja ću to tako da imam. Makar ove tvoje pločke nisu ravne. Kako je naša. Kako bi to bilo dobro da je takva neka bušilica? Ne pravi slona od mene. Ti snimaš, snimaš. Snimam, snimam. Nisu ti ravne. Da. Ojme meni. No dobro. Pretjega sam. Jel' bitno da ga je? Kaj ti snimaš? Sve je to dobro, ali? Mm-hmm.
Stvarno to ne uđeš ili ovako malo kontejni to i sad su ravne. Ups! Što bi? Čekaj, kažeš da su ravne i ovo... Onda odluđi past. A jesu, malo su u neravnini pločice postavljene. Da, pa to ti kažem. Onda je to. Ispada ko da je krivo, a zapravo nije krivo stavljena. Ali ima jedan... Što nekim djelovima počete da ima zraka, nešto i zato ono padaju. Onda probaj jedno više, jedno niže staviti. E tak. Ne da budu u ravnini, nego jedna malo više, druga malo niže. Kad su tak blesava pločice napravljene, pa onda drugačije ne možeš. Takve kakve. Evo, kao što vidite, dvije vješalice za sapun i za čašu i još ide tu na ovaj zid ove harmonika za sušenje veša. Ja bi se bojim kako to da budale nisu dale ništa imamo sad skinuto. Dragi naši, žali Bože, nemojte uopće to kupovati. Eto, mislili smo da ćemo se uštediti vrijeme ili nešto, ali ne. Šteta toga, ali eto. Bezljučno. Mi idemo dalje, ovo ću pobrisati kaj smo zaflekali. Pogledat ću ovaj ostatak i... Sutra da postavimo ovo i sve je gotovo. Da. Eto, možete nas pratiti dalje, ako ne može Gordana zatvoriti video do sutra. To je to. To bi bilo to za sada. Da. Pozdrav. Pozdrav. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste ekopaljubok. Mi se javljamo i suncem ekopaljubok. Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Dakle. Mi smo počeli u parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu za Podcast Sport. Da. Okay. I eto, bilo bi nam drago da nas postavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, proširili smo Michael Park kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videoj sa kolačima. Tako je.
šta drugo? S plastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona peče je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali ovo će biti... Da, to je... Da. Prošeno, vidimo.